čuvaš zemlju, čuvaš naciju, boriš naciju, ekonomski ćeš da imaš rast. Koštunica, 2004. do 2008. godine. Šta je radio? Borio se za Kosovo. Borio se do kraja. I gledajte, ekonomski rast. Najveći rast koji smo imali u poslednjih 20-30 godina je bio za vreme Koštunice. 4 godine. On se borio. Došli ovi Evropejci 2008. godine. Puni Evrope, puni investicija, obećanja. I šta nam se dešava od tada? Jer oni izdaju Kosovo. Puzajući prizor Kosovo. Samo nam ekonomija pada. I to je od Boga. Ne može to drugčije da se... Samo neko se bori za svoju zemlju, svaki centimetar svoje zemlje, kome je na prvom mestu svoj narod, a onda tek neke imaginarne organizacije kao Evropska unija ili druge, ti će imati ekonomski rast. Učimo od Evrope. Ne treba budemo članice Evropske unije, ali trudimo se da nam bude sistem kao kod njih, da volimo svoju zemlju kao oni, ne damo centimetar teritorije, ne damo Kosovo, živela Srbija!